Evo ponovo pecanje Lakazi injection na poziciji. Čekamo, nadamo se opet krupnu stoku. 1 do 2 štapa zabačena. Slavoj ovde pravi neke montaže za smuđa, tu je naš selektor Zoki. Dobro večer, drugari. Evo da vidimo prezentacije za Soma. Za Soma u poze od Black Hat-a. Znači, onda imamo ovde Euro Som. Inače, moj favorit, ali ovog puta idemo na Black Hat-a. Malo fluorescentne boje, pošto je voda do duše jeste dobra, ali da probamo ovaj sistem sa doppelhakova i nov, što ide u ribu sa strane. Vidjet ćemo šta, da će dati rezultate. Debljina, to je kanap ili struna? To je kanap do 120 kg. Brate, da. Inače, je iron cast, čini mi se. Nisam siguran, ali sam mislim da je znači, iron cast. Bez trokrake udice, normalna bez, udica. Naravno. To je zaživi keder montaža. Može zaživi, može za... Mislim, ovdje za branje živi keder. Ovdje za branje, da, ali koristimo ga trenutno. Gliste, keder, mrtvi. Da, ovo, može i za čekjericu, ali... Dužina otprilike predveza. Pa evo, vidite, 60-70 cm. Ja pecam lično na tu dužinu, mada, kažu do 1,20 m, 2 m, ali... Sve zavisi gde se peca i tako dalje. Odlično. Za sad, hvala Bogu. Da. Vidjet ćemo dalje i to je to. Bože zdravlje. Hvala, drugari. Hvala, zdravo. Bež malo dalje. Ajde, ide video, brate. Kaži na to, tvoj izum, izrada, šta? Pa izrada, vidiš koja. Izum, brate, izum. Znam, zvali. Za smuđa, gledaj. Za smuđa štuku. 120 grama ovo. I kečigu. I kečigu. To je uspravno, nema da se kači, nema ništa dekamenjar, to je to. Brate. Zvali mi ceka za patent. E, kaže, zovi ceka dobra. Za patent. Ne, zvali me, zvali. Majko. Evo, priprema za Soma večeras. Krećemo na listu, da probamo da vidimo šta će da bude. Sad smo krenuli bili na kjedera, ali kombinovano, pa ovo, ono i... Da vidimo. Si čuo, Zoki? Da. Slavoj je kupio štap, ali kaže Mox. Ti, brate, Mox, Ox, vidimo. Vidimo. To, aj, polomi ga sad. Aj, polomi ga sad. Bravo. A? Aj, kamera. Kamera, Slavoj. Imaš sok? A? Sok. Brate, ala. Znači, ovo na oštri, no? Znači, vlada je ovo da se snimi, brate. Šta? Pa, gledaj, brate. Jo. Yeah. Znači, brate, jao. Posle malo bliže to samo, samo to vari. Da, To je dimenzija sve. Lepo. To je baš lepo, jes. I drška je mnogo bitna. Ako nije. Gogi u akciji. Zoki u akciji, tu smo naš. Naš Batamiki, Daso. Svaka čas. Može glavno sušiti. A to mu je jedna strana, prethodno nisi vidio čak iz početka. Šta ima da gledam, vidim čak šta ima. Evo ti Goran Periša. A Goran Periša nešto tamo. Kralj, kralj, svaka mu čak. Znači, to. Ovako trebaš da gledaš. Bro. Nemoj da ve nudim. Ništa obećava, znači. Tebi, bre! Znači, pipser sam čuo. Ne. Jel to tebi pišti? Od mene, da. Pa malo pre isto. Pištao? Da. Pa nije. Samo bilo manje. Pa to Zoki. To Zoki pištao, gore. Nije, ja vidim šta podavim. Pa Zoki. Znači, najde pištola. Pa Zoku gore, Zokal. Njemu najdaljina se ne radi nešto, ne znam što ne znam, kako lepo veče, a? Ekstra. Prelepo. Na, vidi, kupali svetlo sad. A ovo kod mene svetlo. Jebe. Državno u 50, da me malo smiri. Ja sam jedan od njih. Znači kako ovo lepo. Ako samo ne kine na levo.
plus 30. Bogi. Bravo. Dešavanja. 3 plus 60. Da. Ali opet gore, gledajte, znači vedro. Bravo. Ne znam što da kažem. Sunce. Bravo za kamermana. Sunce malo kasi, ma kamerom samo iz bicepsa. Pa ja sam rekao, prošli put sam rekao šta ćemo tek zimi da radimo. Jo, lele, ložimo badnjak ovdje. Gogi, dešavanja, dva štapa, samo smuđ, ništa. Ništa. Brate, možda i do, da kažemo, do, vidi, vedro, sve. Slavuj kod tebe, isto, ništa. Vatra gori. Vatra gori. Zoki. Ništa, čekat ćemo kasnu noć, pa vidjet ćemo. Pa, da će Bog. Tomo, mi smo... Samo opušteni. Mi smo pođeni sa mladine strane. Opušteni, sve okej. Okay. Da.